Ima jedna posebnost koju ja moram da prikažem, a inače ja volim da prikazujem mnogo lepe stvari, volim da prikažem i ono što nije dobro u našem društvu, ali kada su posebni ljudi u pitanju, onda jedna porodica je posebna koja se izdvaja za mene po ovom dvorištu i po ljubavi prema zelenilu, prema travi, prema četinarima, prema cveću. Žena koja sama uspeva, zahvaljujući pomoći svom mužu, jeste Malina Trejlović iz Viteževa. Malina, dobar dan. Dobar dan. Igralo se. I dobrodošli. Igralo se, pevalo se. Jeste. Veselilo se, jelo se, pilo se i na kraju, evo sad malo da se opet vratiš opuštenom životu i svojoj ljubavi, a tvoja ljubav je baš to dvorište, jer daješ sebe maksimalno za ovo dvorište. Upravo tako. Evo, mi ćemo sad malo da prođemo. Zorane, i ti si nam ovde. Zoki, Zoki je se odmorio malo? Bio sam. E, dobro. Proći ćemo malo da vidimo. Mrdamo. Vidimo da ruže, zahvaljujući ovoj vrućini, svuda, ne samo ovde, nisu mogle da odole, ali ono što se vidi jeste da su novi ovaj cvetovi na pomolu, tako da kada prođe ovih 40 stepeni, doći će i nove ruže, doći će novi cvetovi. Na sve strane, čisto, pedantno, uređeno. Je li teško neki put? Pa, bude teško, iskreno. I, kaži mi, da se neki put onako zamisliš, ma šta mi sve ovo treba? Da, da. Ali opet kad izađeš ujutru, kad otvoriš vrata, dišeš punim plućima, je li tako? Jest, baš tako. Dakle, ovo je jedno carstvo, može slobodno se kaže, na zemlji, gdje ljudi imaju ukusa, imaju stila. Zoki, kaži mi, čija je ova ideja da ovako bude na kaskade? Jeste imali nekog čoveka koji je... Ne, mi smo to samo... Moja. A, znači... Konkretno. Znači, ti si imala tu ideju da to bude ovako na kaskade i ovi zidovi i da ovako lepo izgleda. A i teren je takav da to pogoduje, da imamo ovakve zidove i posebne spratove, može da se kaže, za ovo cveće i za sve ove četinare, za sve ove biljke ovde. E sada i ovde na ovoj drugoj strani, opet, lepota Božja. I opet i ovde je vaša ideja, isto. Da. Znači, kako ti zamisliš da to treba da izgleda, to tako i izgleda, tako, tako je. Znaš što ali, se kaže, tražili ste, gledajte se. Ali sve je sa ukusom, sve je sa, nema ovde, ono što mi se posebno sviđa, i moram da ti kažem, baš ti odajem veliko priznanje, što ovde nema onih betonskih guski, nema, ovde je sve ono prirodno, znači prirodno, nema onih, znaju da uzmu, pa koje kakve betonske guske, betonske elemente unutra i onda to izgubi svoj smisao. Međutim, ovde je priroda, cveće, trava i tačka. I na sve strane, evo i ovde gore. Ovde svaki dan ima posle, evo i ovde gore. Je ovo za prodaju gore ili za vas ovde? Svaki dan. Svaki ali ovo gore što vidim ispred vrata, da li dobro, ovo za... To je jesensko cveće, ono. Je ovo za prodaju? Ne. Znači, opet za ovo dvorište ovde. Dakle, dvorište cveća u porodici Trejlović ovde u Viteževu, evo je ovde ispred i ono što ja ovde primećujem jeste da sve ovo odaje utisak svežine i to velike svežine. Dakle, svaka ova biljka doprinosi tome da je ovde hladno kao da je klima uključena, nije. I idemo dalje, evo je ovde ispred. I ovde ispred Dobrica Erić jednom prilikom reče: sadi rodno drvo ispod prozora i bit će ti rodna kuća. Evo rodnog drveta ispod prozora, primera. Primera vama svima koji sadite neku tužnu vrbu ili nešto ispod prozora, te ovako drvo. Ne, posadite jabuku, posadite šljivu blizu prozora i uvek sadite rodno drvo da imate, da bi kuća bila rodna. I hvala Bogu, i ova kuća je, možda se kaže, rodna i napredna. Pozdravljam ovom prilikom Dragčeta, Danijelu i porodicu koja nije ovde, je li tako? Da. Oni su u Italiji, je li tako? Ali moram samo da kažem da imaju divne roditelje i vredne ljude, prave domaćine koji opet
Opet kažem, malina nekako, Zorane, čini mi se ovdje glavna, a? Je li, Zorane? Marija, to dobro. A i ti si ovdje? Ti pomažeš, ona je dakle šef za održavanje. E, ovo je jedan pravi primjer. Ovo je jedan pravi primjer kako treba uraditi ispred vrata da bi vam svežina bila stalno tu. Ko je bio glavni majstor za ovo? Iz Kragujevca. Arhitekta i oni su odradili ovo sve kompletno. Da. Moram da samo kažem svaka čast ljudi. I šta će vam neko etno selo ili neko drugo mjesto kad možete to da imate u svom dvorištu? Vidite, i ovaj most. Mostić preko kog prelazite. Ovdje možete i ruku da osvežite. Vidite, hladna voda. Odakle dolazi, izvire ova voda ovolika? Imate li gradsku vodu ovdje? Imate. E, što se tiče opštine Žabari, znam da ovdje postoji neko sporenje između tog vodovoda koji Viteževci imaju, Porodinci, ne znam da li spadaju to, ali siguran sam da Viteževci ne daju svoj vodovod. Pozdravljamo i rukovodstvo opštine Žabari, gospodine Jovana Lukića, koji je primio ruskog, odnosno bio na sastanku sa ruskim ambasadorom i obišli su tamo popisnu stanicu. Evo, vidite, Viteževci. Koliko dugo ima od kad imate gradsku vodu? Još od 2000. Ovdje su se Viteževci tada sami angažovali, da, je tako? Da. Sami? Da. Platili svojim parama i sad brane to svoje, ne daj. 10.000 maraka smo platili onda za priključak vode. 10.000 maraka za priključak vode, vam je tada kao sada 10.000 evra. Jedna porodica. Ferguson bio 5.100 evra. Eto, kao dva Fergusona vi ste dali jedna porodica. Jedna, dakle, jedna porodica je tada dala dva Fergusona da bi dobili vodu i zato i ne daju, brane, štite svoju vodu. Vidite, dakle, ovdje što se tiče ovog dvorišta je sve u stilu i Marina, samo stani još jednom ovdje da obiđemo malo gore. Ajde. Idemo malo gore. Ajde, idemo. Ajde, idemo malo ovdje gore. Malo ćemo da obiđemo. I gornji deo, ovdje je veoma dobro za turizam na selu, verujte. Dakle, ovdje samo da se aktivira kompletno ovo, seoski turizam, turizam na selu, bez problema može da funkcioniše. I evo, i u ovom delu koji je iza kuće, vodi se računa da i iza kuće bude sve kako treba. Obično ljudi gledaju da to bude ispred vrata, ispred praga do kapije, ali ovdje i iza kuće cveće. Zorane? Japanska jabuka. Japanska, ovo je japanska jabuka, je li tako? Da, da. Ovo je tvoja omiljena voćka, je li tako? Eto, ovdje ćemo kod ove japanske jabuke završiti ovu priču, a vama ostaje da uživate u ovom snimku.